kod Đorđe Bajića imamo slučaj upotrebe žanra za ipak prošireno polje delovanja. Moja ideja je bila da napišem jedan roman koji će biti praktično neka vrsta žanrskog koktela. Postoje horor motivi definitivno, zombije, vampiri, ima ih još, jeli? Ali imao sam i neka druga interesovanja, tu i druge inspiracije, tako da postoji jedna krimi matrica, malo trilera recimo, a mislim da bi se roman najbolje mogao pisati kao avantura. Zanimljivo je što horor ovde u tvom romanu, ti elementi horora su stvari elementi stvarnosti, jer i zombi i vampiri su stvarni. Pa da, u svetu koji sam stvorio romanu, sva ta čudovišta, da kažem, iz filmova, iz knjiga, oni su deo stvarnosti, deo realnosti, ljudi znaju da postoje, znači niko se neće iznenaditi ako ispred njega izađe vampir. Zapravo iznenadit ću se, ali znači da vampiri postoje, jeli, zaista. Tako da je to bila jedna ideja da ne bih prosto objašnjavao stalno i pojašnjavao otkud sad vampir, otkud sad zombi, da moji likovi prosto već budu naviknuti na postojanje istih. Da li to znači neki tvoj stav prema ovoj našoj stvarnosti? Pa dobro, da, definitivno. Mislim, stvarno se za ispred tebe u jednoj mračnoj uličici neće izaći vampir, recimo, ali može izaći, na primjer, jedan vrlo loš čovek koji će raditi možda neku goru stvar nego što bi vampir uradio nekom od mojih likova u romanu. Kad se čini tvoj roman, stiče se da se gleda jedan onako sasvim dobar američki horror film. E sad, čini mi se da nekako nisi mnogo upečatljivo ukazivao na te reference. Nisam želeo generalno da kopiram, to mi je, mislim, prosto, nije mi se dopala ta ideja. Znači da te obrasce bukvalno preuzmem i jednostavno da priđem čitavoj toj tematici bez neke varijacije. Ovo je neka nova vrsta jezika koju ti promoviš. Pa dobro, da, ovo nije roman od koga ćete se plašiti. Roman Ostrovo prokletih od tog koktela žanrova, kako kaže autor, kreira priču gde se elementi palpa, reference na pop likove ili gledljivih žanrovskih filmova, dovedu u vezu vođeni jednom veoma dobrom, znalačkom brigom za stil i jezik, pa je prvenac Đorđe Bajića ipak prvenac koji obećava. Čini se da voliš žanr, bez obzira na sve, rekao si mi da je tvoj neki budući roman krimi priča. Pa eto, ako Bog da, da. Planiram da sledeći roman bude krimić, jedan. Koliko klasičan, to ćemo videti, ali malo ću pobeći u sledećem romanu iz tog domena fantastike.